Samo hoću da ih podsetim da mi smo još uvek državljani Republike Srbije i da samim tim, kad su došli na vlast, oni preuzimaju brigu o nama, o svima, jer umeju mnogo lepo i da naplaćuju porez i sve ostalo. A njihov slogan je bio, kad su došli, u nova radna mesta. E sad, zatvaramo stara radna mesta. Ja koliko vidim ovde, samo nova radna mesta su dobili gospoda notari, a niko od nas radnika.